Znači, počne gledalci i počne s... Dobro večer. Kažu da se prvi utisak o nekome stiče prvih 7 sekundi. Tako ćete i prvih 7 sekundi naše večerašnje priče upoznati rođenu čovjeka. U preostalih sekundama shvatit ćete se čime se naša šantivka mora boriti Onda se ustavio tapnit. Oku. Nema trening još. Živi u jako teškim uslovima, ali je to ne sprečava da bude šampionka. Zove se Anđela Milović, ima 13 godina. Nismo znali. Nema nekakav peš. Kakav da... Pa znate kako, ja sam temperatura...